tela muškarca i žene Miodraga G, 91 godina i Todorke G, 88 godina, pronađena su jutros u porodičnoj kući u niškom naselju Pantelej. A komšije kažu da su bili skladan par i da su se zabrinuli jer ih nisu videli nekoliko dana. Bili su mnogo dobri ljudi, nisu se ni sa kim svađali. Od petka nismo videli da su podizali roletne. Niko se nije javljao. Kucala sam na prozor, na vrata, niko se nije javio. Čekali smo da padne mrak, da vidimo da li će svetlo da se upali. Ali nije se palilo. Ispričala je za medije komšinica. Komšije su vidno uznemirene, a jedan od njih, Manolce Milenov, je poslednji i video Miodraga. Poslednji put sam ga video u petak. Javio mi se, digao ruku. Prolazio sam tu nekoliko dana, spuštene su roletne, a on je svakoga dana prolazio ovde. Sinoć sam opet video da nije bilo svetla. Jutro sam hteo da dođem da pitam prve komšije gde su i video sam policiju. Pretpostavio sam da nije živ. Slabo je izgledao. Deca su im u Kanadi. Ona nije ni izlazila. Bili su svesni, nisu bili dementni, ispričao je on. Prema prvim informacijama za sada, ništa ne ukazuje da su žrtve nasilne smrti. Tela su odneta iz porodične kuće, a uzrok smrti biće poznat posle obdukcije. Pratite naš kanal i playlistu Crne priče iz zemlje i regiona.